Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo ovu eksponencijalnu jednačinu i potrebno je da vidimo gde se nalazi njeno rešenje. Dakle, jednačina 2 puta 3 na x plus 2, naprijed zakaćemo da je prepišemo, plus 27 puta 3 na x minus 2, da je jednako 189. Kod ove jednačine problem imamo gore, zato što u eksponentu imamo x plus 2, imamo x minus 2. Trebalo bi da se dobije samo jedno x, na primjer. E sad, kad vi imate ovako, ajde da kažem, 3 na a plus b ili na a minus b, sve jedno, vi to možete napišete kao 3 na a puta 3 na b. Tako da ćemo mi ovde da koristimo tu formulu. Ako je bio ovde minus između, onda će to biti ovde 3 na minus b. Znači, ovde ćemo dvojku da prepišemo puta, a 3 na x plus 2 pisat ćemo kao 3 na x puta 3 na 2 plus 27 puta 3 na x minus 2, to će biti 3 na x puta 3 na minus 2, da je jednako 189. Ovde dvojku prepisujemo, puta 3 na x puta 3 na kvadrat će nam biti 3 puta 3, odnosno 9, plus 27 puta 3 na x prepisujemo, puta, želimo da izgubimo ovde minus, tako da ćemo ovu trojku da okrenemo. Trojka je zapravo 3 kroz 1. Pa ako želimo trojku da okrenemo, zapravo okrenemo taj razlomak i to postane 1 kroz 3. I s obzirom da ovde bila dvojka, samo prepišemo tu dvojku i to treba bude jednako 189. Sad ovde množimo ovu dvojku i devetku, 2 puta 9 to je 18, 18 puta 3 na x, plus 27 puta 3 na x puta, ovde kvadriramo, jedinicu kada kvadriramo to je 1, trojku kada kvadriramo to će biti 9, to treba bude jednako 189. Ovo prepisujemo, 18 puta 3x plus, a ovdje imamo 27 i jednu devetinu. 27 možemo napišemo kao 27 kroz 1 i da skratimo 27 i 9 sa 9. 9 kad skratimo sa 9 ostaće 9, a 27 sa 9 ostaće 3. Znači ovdje će nam ostati 3 puta 3 na x, da je jednako 189. Ovdje kod ova dva sabirka nam je zajedničko 3 na x, to 3 na x prepišemo, a pišemo ovo što nam je ostalo u zagradi, znači ostaće nam 18 i ostaće plus 3, to treba bude jednako 189, odnosno 3 na x puta 18 plus 3, to je 21, treba da bude jednako 189, podelimo celu jednačinu sa 21, da se izgubi ovo 21 kod ovog 3 na x, dakle 3 na x će biti jednako 189 podeljeno sa 21, 3 na x će biti jednako 189, kad podelimo sa 21 dobit će se 9. Ajmo da nastavimo zadatak ovde. 3 na x će biti jednako, 9 ku možemo napišemo kao 3 na kvadrat i onda sad zanemarimo ove osnove zato što su iste sa leve i sa desne strane i dobit ćemo rešenje da je x jednako 2. Sad je potrebno da nađemo koji je odgovor našeg zadatka. Odgovor je pod C, jer se naše rešenje nalazi između 1 i 4, rešenje 2. To je to što se tiče ove lekcije. Pozdrav!